Izgleda da ovde u zapadnoj Srbiji nikom više nije svejedno šta se događa na istočnom frontu. Najpre su se nadali da će sve biti brzo gotovo, a sada izgleda Boga mole da ne bude gore. Čačani i Požežani najviše strahuju izgleda od atomskog udara. Gotovo je. Ako bacaju atomsku bombu, nema, mi ćemo da nema, ima da nas potruje kogod pa cove. Šta kažu ovo prete atomskom bombom? Da, svašta kaže, ne daj Bože smak sveta. Kako je ljudi, pogotovo stari ljudi. Kako. Nije sve jedno? Ne, nije sve jedno. Čim se preti sa tim nuklearnim oružjem? Ovo je propast. Ako oni Rusija ne bude prestala da ne ratuje, mi smo propali ceo svet, nije samo Srbija. Čekaj bre, Rusija ili ko? I Rusija i kraj, i Ukrajina. A NATO? NATO nema što, NATO je već posebna stvar, oni podržavaju ove što su krivi. Oni ne podržavaju Rusiju, nego Ukrajinu. A izgleda da su jedino spokojni kremanci na doma Kužica i Zlatibora. Oni tvrde da znaju šta će biti. Nema tu šta da se priča. Rusija postaje najmoćnija sila i to je zapisano pre više od 200 godina.